zadruge su dosta bile ažurne. Ove godine će biti 2018. puno više zadruga koje su konkurisale za besplatna sredstva, što se dalo i očekivati. Novoosnovane zadruge očekuju da dobiju 50.000 evra, postojeće zadruge do 150.000 evra. Novina je da su u konkursu i složene zadruge. Mi se nadamo, Zadružni savez Vojvodine, da će najmanje dve biti osnovane na teritoriji Vojvodine i da će to biti jedan veliki pomak. Zašto je ovo zanimljiva priča, odnosno zašto je ovo zanimljiva stvar, složene zadruge, pa i zadruge moraju da shvate situaciju da se sa konkurencijom najlakše mogu izboriti udružene. Ovih 500.000 evra će im samo pomoći da naprave jedan ispravan projekat. Znači, ono što mi očekujemo, da kvalitetne zadruge konkurišu i da one najkvalitetnije i ostvare postojeća sredstva, jer ovaj projekat treba da živi u narednom periodu, a moće da živi i da preživi ako kvalitetne zadruge na kvalitetan način iskoriste postojeća besplatna sredstva.